Evo ljudi, dobrodošli u epizodu Minecraft Pocket Edition epizoda 3. Nisam mogu prenijeti prvu epizodu pošto je duža od 15 minuta. Druga se sad prenosi dok snimam ovaj video. Tako će ova biti malo kraća da mogu i lakše i brže prenijeti. Evo, počeo sam već snimati epizodu 3 pa su me prekinuli ovdje. Pa sam morao prestati snimat, propašta nam je snimka, tako... Uglavnom nisam ništa puno radio, nešto sam napravio sam par ovih za kopanje, što ga sad držim. To na crafting table, malo sam proširio ovu prostoriju i to je to što sam radio. Health mi je jako nizak pošto sam pojeo bio mi je pun skoro pa sam pojeo meso od zombija. Me je to zeznulo malo, ali ne vezi. Dobro. Malo ću još tamo proširiti. Ovo nisam primijetio da mi je krepo na ekran. Sad uzet ćemo drugi. Okej. Biće dovoljno. Okej. Dobro, dovoljno. Ovi su mi zombiji ovdje bili, izgleda za vratima. Trenutno mislim da nema ništa da pojedem. Ćemo. Okej. Možda ima ovdje nešto u kutiji. Okej. Evo imamo nešto. Sumnjam da će biti dovoljno. Ali nema veze. Dobro, malo smo vratili health. Sad ćemo da izađemo malo vani. Dobro, jutro je već. Roknuli smo Endermana. Sad ćemo vidjeti, imamo brod i štab za pecanje pa ćemo pokušati nešto upecati malo ribe. Okej. Što je ovo? Ja nemam pojma šta se sad događa. Šta je ovo je? Morali smo izaći iz njega. Nema veze, pet ćemo ovako. Bitno. Šta se ovo događa ovdje?
ćemo upecati koju ribu da to pojedemo. Pa makar bila sirova, ali ne. Ajde. Okej. Sam opet suviš što nisam. Što je bilo u vodi. Ajde, nešto se upeca. Ajde. Snimaj ću još minutu, tako da mogu prenijeti ovo odmah. Dobro, ništa od ovoga. Da roknemo ovo krme. Dobro. Dobit ćemo još ovoga. To je to za ovu epizod, ljudi moji. Sutra naravno izlazi nova. To je bilo sve. Dobro, nema ništa više. To je bilo to za ovu epizodu. Ćao.